loptu ne puštate da udari u ruku, ovako tapate ovdje, nego vi idete loptom na ruku. Izdati prva faza je uhvatite za loptu, onda je okrećemo ovako, a onda radimo prvi rotaciju i dodajemo. Znači, pravi jedno. Znači, loptu hvatamo ovako, ide ruka ovako, rotacija i dodavanje. Na zgodnu stranu. Polako, navezite mu noge, ne žuri, nemoj da pustite da vas lopta udari u ruku. Napadni loptu rukom i kada lopta ulazi u ruku ti onda izvršite amortizaciju, opet je taj, a onda rotacija.